Berima, pronašli smo vas iz prvog. Dobar dan, dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo hvala što ste pristali da budete gost. Naravno. Što ste nas dočekali, mislim, Zemunka, a na Kosmaju. Pa eto, i to se dešava. Verovatno mi to Zemunci neće oprostiti, ali ni ja sebi. Meni stvarno ovde fali Dunav. Ovo je idealno mesto. Ja se ovde jako dobro osjećam. I često kažem, samo da nam je još tu Dunav, onda bi bilo sve fantastično. Kad ste se prihvatili one druge dužnosti, a to vam je u stvari, da kažem, prvo neko stalno radno mesto, da nije slobodan angažman, u stvari vi ste nekoj, vi biste bili pripravnik. Pa ja sam bila pripravnik prošle godine. Jel tako? Kad neko slavi 40 godina bavljenja svojim poslom i uz to je pripravnik, da. Dakle, kako vam izgleda ta druga strana posla koja podrazumeva da ste na tom drugom poslu, onom, imate neko radno vreme, imate kancelariju, sve ono što nikad niste radili pre. Da, ali to je, ja sam želela nešto da učinim za svoju profesiju. Mm-hmm. Možda je neskromno reći, ali sam shvatila da to moram učiniti. Najčešće pitanje koje sam dobijala posljednjih godina je bilo od ljudi koji me sretnu, i prijatelja, i poznanika, i nepoznatih ljudi, pa zašto nešto ne učinite za našu narodnu muziku? Ja sada u okviru muzičke produkcije imam gotovo preko 20 mladih ljudi koji su željni znanja, koji vole izvornu narodnu muziku i koji dolaze često na konsultacije sa mnom. Oni su već pevači, mnogi od njih imaju završenu muzičku akademiju, neki imaju fakultete, ali u srcu im je u stvari tradicionalna srpska narodna pesma i uopšte pesme iz našeg okruženja. Pa kako uspevate da uskladite taj posao, pevanje, a i stižete da pričuvate unuka koji je unutra? Pa, znate šta, jednostavno, život je, kažu, kao gvožđe. Što ga više trošiš, on se više sija. Pa, očigledno je to, to je bila neka moja, vodilja kroz život. Jednostavno, želim da živim pun život i presrećna sam da sam dobila unuka i daj Bože da ih bude još. Tako da, ide nekako, stiže se sve. Pošto ste mi rekli, kad sam se javila da dolazimo, da beba sad spava. Ja predlažem da sedemo negde napolje sada, da ga ne budimo, a posle ćemo da čujemo kako on reaguje kad mu vaka peva. A, da vidjet ćete, to je posebno. Znači, muzikalan je i reaguje na određen ton, vidjet ćete. To je neverovatno, ali od rođenja je takav. Ja mu često pevam Stavi ruzmarin ispod jastuka, to ću, nadam se da će biti budan i da ćete vidjeti kako se on smeje. Divno je bilo odrastati u mnogobrojnoj porodici. To vuče neke korene zašto ste vi želeli da imate jednu veliku i bučnu familiju. Da, pa ne samo što sam ja živela u velikoj porodici, nego zgrada u kojoj smo živeli je imala, to je bilo u Zemunu na Kalvariji, imala je 11 stanova. To mesto su inače zvali bunker, jer je to u stvari bila komanda nemačkog gestapoa za vreme Drugog svetskog rata. Naravno, ja sam mnogo kasnije rođena. I onda kad su naravno otišli, oni tu su se uselili ljudi iz raznih krajeva bivše Jugoslavije. Tako da od tih 11 porodica, znači jedna je bila iz Dalmacije. Jedna porodica je bila iz Srema, iz Golubinaca. Onda treća porodica je bila sa Kosova. Oni su imali petoro dece, pet sinova. Zatim bila jedna Mađarica koja je bila udata za Crnogorca. Moji roditelji, moja majka je došla iz Bosne, otac iz Makedonije. Tu su se upoznali u Zemunu i osnovali porodicu, rodili nas. Tako da je bilo, bila i porodica iz Like i svi su imali puno dece tada. Tako da sam odrasla, prvo imala sam jedno divno boso detinjstvo, da kažem. Znači, do nekih 9-10 godina smo po celo leto trčali bosi. Trčali na Lido, kupali se na jezeru na Novom Beogradu. I otud ta moja, u stvari, želja za ljubav za ljude, pre svega. Mislim da volim ljude, bez obzira odakle su došli, koje su vere, koje nacije i da li su uopšte odavde ili sa nekog drugog kraja sveta. Verovatno je to doprinulo da sam odrasla među ljudima, među puno dece. Ali mi je bilo neverovatno kad sam pronašla negde da ste izjavili da je na mestu gde je Beogradska arena nekada bilo jezero. Pa mislim da je to, znači, gde je sada Merkator, pa od Merkatora možda 100 metara. Tu je sve bio pesak i tu su bila dva jezera, jedno veće i jedno manje. I tu smo se svi kupali. Znači, ponesemo ćebe,
ponesemo paradajz, ponesemo neke sendviče i tu po ceo dan ostanemo. I to je stvarno bilo savršeno kupanje, a pesak je bio okolo, to je savršeno. Uvijek postoji neko dobronameran ko nam negde skrene, jel, život, pa beše neka prijateljica koja se zvala Aida, inače i nagovor ste u stvari otešli u muzičku školu. Pa, išle smo zajedno u osmogodišnju školu, ona je bila prelepa. Sretnemo se, ona i ja, u ulici Božida Radžije, gde sam ja i rođena, na Kalvariji, i ona nosi neku notnu svesku. Ja sam tada imala 17-18 godina i ona isto toliko. Rođene smo u istom znaku, istom podznaku. I interesantno je da i ona ima četvoro dece, da i ja imam četvoro dece. Ali ona živela u inostranstvu. No, sretnem je ja, ona nosi notnu svesku. I ja kažem, šta radiš, odakle ideš? Kaže ona, pa idem sa časa pevanja. To je bio neki septembar. Ja kažem, kakvo pevanje? Pa kaže, idem dole u muzičku školu, Kosta Manojlović. Reko, ja bi jako volela. Reko, mogu li ja? Pa kaže, ne znam, mogu da pitam profesorku, pa ako hoćeš, hajde pođi sa mnom, ne znam, sutra, prekosutra, kad budem imala čas. Ja tako krenem s njom. Dođem kod profesorke, ali ne znam zašto, uopšte mi nije jasno, nisam planirala to. I ona kaže, Milica Popović, čuvena profesorka iz Koste Manojlović škole, ona je u Beču studirala, bila sjajan sopran. Ona kaže, ajde, otpevaj nešto. I ja otpevam od Silvane Armenulić, Noćas mi srce pati. Ona kaže, jel znaš još nešto? I ja opet neku narodnu pesmu. Ali njoj je bilo to dovoljno da ona čuje da ja imam sluha, da imam osjećaj za ritam. I ona kaže, iako je počela školska godina, primit ću te, imam slobodno mesto. Ja tako krenem kod nje i Boga mi završim 4 godine solo pevanja. Aida nije završila, ona je ostala negde na nekoj drugoj godini, a ja sam završila 4 godine solo pevanja. Počela da pevam. Ona je čak dolazila, ja sam pevala u Beograđanki, počela sam da pevam i sa orkestrima, dolazila je da čuje kako to moj glas zvuči. Znači, bila je potpuno oslobođena svega toga što su bili profesori u muzičkim školama i na fakultetima, neki su i danas, imaju otpor prema pevačima koji pevaju narodnu muziku. Ona nije nikad imala otpor prema tome. A ja sam diplomirala pevajući Mimi iz Boema. Kažu da je Beogradska opera izgubila jedan odličan sopran vašom odlukom da nećete da idete dalje i da nećete da budete operska pevačica. Da, ja nisam otišla dalje. Prosto zato što je život krenuo nekim svojim tokom. Počela sam da snimam za radio, svi su bili oduševljeni sa mnom. Mnogi nisu zbog toga što ste rekli da sam sopran. Mnogi su rekli pa nije sopran za narodnu muziku. Međutim, ja sam imala primer sjajnih pevačica koje su bile soprani, kao što je Danica Obrinić, Anđelija Milić, one su sve bili soprani, bile su čuvene. Kod pokojnog Carevca, to je bio jedan veliki plus. Nažalost, ja nisam nikad stigla do Carevca, on je umro pre nego što sam ja počela da pevam, ali sam nekako, čini mi se, celog života nekako taj put sledila. E sad, kad ste počeli da radite, zarađivali ste 3 puta više od onog što je bila plata vašeg oca. U suštini, ja nisam materijalista. To sam pokazala mnogo puta, znači uvek sam se odlučila za neke druge vrednosti, a ne za novac. Ali kada su meni rekli da ja mogu da za mesec dana pevanja zaradim 250.000 dinara tadašnjih, to je bilo 72. godine, a moj otac je tog momenta imao platu 63.000 ili 68, sad možda grešim samo za 5.000, ja sam bila šokirana. Preko što ja to ne bi radila. Ja sebi mogu da pomognem i ono da završim, upisala sam bila višu turističku školu. Pa kad završim tu višu turističku, onda se lepo zaposlim, onda ću imati neku svoju platu, razumete? Kao nešto ću ja ozbiljnije da radim, ali zašto ne bi to prihvatila? Naravno da je otac bio protiv. Moji su se tada već bili razveli. On je bio protiv i rekao, taman posla, da mi kaljaš prezime i takve stvari. Za razliku od tadašnjih dana, danas roditelji dovode decu i mole muzičke kuće da deca snime CD i tako dalje. Možda je
doprinos i mene i mojih kolega na tu temu veliki, da su ljudi promenili malo stav i mišljenje o profesiji pevača. E sad, rekli ste da ima mnogo roditelja koji bi sve dali na svetu da im deca postanu pevači. Da. Tu postoji dve kategorije. Jedni su stvarno talentovani, a drugi u stvari stižu do uspeha na potpuno drugačije načine. I sad je u stvari gledanje postalo važnije od slušanja. Mislim da se stvari menjaju. Napokon mislim da se stvari menjaju. Kao što vidite, na RTS-u takvih slika nema. I na mnogim televizijama se takve emisije već ukidaju. Ne može to odjednom. Mislim da ako nešto traje 20 godina, onda treba toliko isto godina da prođe da bi se to eliminisalo. Bar upola toliko. Ja mislim da za 10 godina će se ipak stvari srediti. Što kažu, ono, krećemo nekim drugim stazama. Nije više takva situacija. Opšta situacija u zemlji nije bila dobra, pa nije moglo da bude dobro ni na sceni, na estradi. Jednostavno, to je splet okolnosti koji je doveo do toga da se muzika samo gleda, a ne da se sluša. Verujem da se muzički ukus neguje od najranijeg detinjstva. Dakle, 3 meseca je sasvim dovoljno da dete nauči šta valja, šta ne valja, da uđemo unutra da vidimo je li beba budna i kako je učita šta valja. Ajde da vidimo. Si Mišo moj, gde si Filipe? Dobar dan, devojke. Da. Čekaj da skinem ja naočare da vidimo mi ko je to. Stavi rozmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše, zovi anđele, Božje anđele, da nas nikad ne rastave. Pa je li to zbog anđele ili zbog tog visokog tona? Zašto se uvek nešto nasmeje? Izgleda zbog visokog tona, jer čim se rodio, ono, kad je Jelena izašla, ja sam dolazila i kako počnem da mu pevam, kad dođe do tog visokog tona, on razvuče usta u osmeh. I evo to je do dana. Evo ga sad pričamo. On ima sad 3 meseca, 15. Znači 3 meseca, 7-8 dana ima. Evo, ja se smejem. Vi ste imali to iskustvo koje ljudima bilo neverovatno, a to je da neko uspe da napravi karijeru i da ima 4 dece. Znam, pa jel da? Znam da su vas često slikali sa decom i da je ljudima bilo neobično da neko može da bude uspešan roditelj i da sve to stigne. To je verovatno imalo neka odricanja. Pa, imalo je sigurno, ali ja to nekako nisam shvatala kao prepreku. Naprotiv, ono, rodim jedno dete pa snimim jedan LP. Pa rodim drugo dete pa umeđu vremenu snimim drugi. I to, ja sada kad gledam moju ćerku koliko u stvari ima posla i koliko u stvari odricanje i svega toga, ja prosto ne mogu da verujem da sam ja to prošla. Ali verovatno, mladost sve može, znate šta? To je bitno sve uraditi na vreme. Evo, pa on je već naučio da peva. 3 devojčice i 1 dečak. 3 devojčice i 1 dečak. I sve, to je sve bilo za 5 godina. To je bukvalno za 5 godina. Kad je moja Ljubica napunila 5 godina, posle mesec dana se rodio Marko koji je 4. dete. Da li možete da zamislite? Pa u jednom istom momentu sam imala, došla mi je prijateljica Lidija Habić u posetu i 3 dece je sedelo na noši. Pa to ono, kad jedan ima boginje, svi imaju boginje. To, dobro ste pomenuli boginje. Tada sam imala 37 godina i svo 4 dece su dobili boginje, rubeole. I to je bio na moj 37. rođendan. I ja ustanem, znači došla je moja pokojna majka da pomogne malo jer su svi bili bolesni. Ja ustanem ujutru, onako je izmrcvarena jer smo celu noć imali posla oko dece. Ja se pogledam na ogledalo, ja sam bila sva u bobuljicama, u pečatima. Ja pogledam, ne mogu da verujem šta mi je. Ja odjednom ista kao i sva deca. I tada shvatim da sam i ja dobila rubeole. I da ja nisam preležala rubeole kao dete, jer sam bila prilično otporna. E sad, to je prvi put da sam ja bila u bolnici. Ja sam čak otišla u bolnicu jer sam imala ogromne bolove. To je u stvari za odraslog čoveka teška bolest. Tako da smo, nas petor u stvari imali rubeole. Ja sam sa njima preležala rubeole. O, kako
je to lepo što te slikaju. Samo da znate da sam prvi put slikaja. Nisam želela. Ono, kad se rodio, onda su me zvali iz mnogih novina. Ja nisam želela da, ni da uzurpiram ni Jelenino vreme, ni ti njega, da jednostavno da zloupotrebim da slikam bebu. Ali evo, on se sad prvi put slika da zna. Pa hvala, on se divno ponaša pred kamerama, očigledno mu prija. Tu ste bili prilično fleksibilni. Deca su se slikala kad su želela. Da. Ali su vam sad, onda su u jednu trenutku rekli da ne žele. Ali su vam napravili veliko zadovoljstvo, vidjet ćemo na kraju emisije snimak sa koncerta. Šta ste uradili na koncertu? Znači, oni su se slikali, naslovna strana Nade, sećam se, moja Ljubica imala godinu dana, ja sam se slikala, pa on tako redom, kako dobijem dete, oni kaže, jao, divno, dvoje, sad troje, četvoro, tako da je to. Puna naslovna strana. Slikali smo se stalno. Do nekih godina kad su oni ušli već dobro u pubertet i kasnije, onda kažu, nećemo više da se slikamo. I onda je jedan period bio da stvarno nisu hteli više i ja sam to poštovala. Njima je u stvari dosadilo. Ali sad na koncertu su mi priredili jedno stvarno divno iznenađenje. I osetila sam veliku sreću i osetila sam da me deca vole i poštuju. I da poštuju moj rad. Na kraju koncerta, o kome ćemo pričati, oni su želeli da budu moja velika podrška, videli su moj trud i moju snagu koju sam ja upotrebila da bi taj koncert odradila. I onda su izašli svi na binu sa cvećem. I to je za mene bio u stvari najlepši deo koncerta i najlepši kraj koncerta, jer oni su izašli na kraju i čestitali mi, poljubili me i bili sa mnom na koncertu. I to u stvari najlepše, zato što, kažem, već godinama su imali neku pauzu, nisu hteli da se slikaju, ali sad su mi bili velika podrška. Da sedimo da ga ne držite možemo, sve vreme? Možemo i ja ću sad da pozovem Jelena, omiljena tetka. On ima dve tetke i jednog ujaka, pa to je veliko bogatstvo. Ali ste se bavili poslom koji je bio neizvestan. U jednom trenutku ste počeli da brinete sami o deti praktično. Je li to dodatna vrsta opterećenja, stresa, brige o tome kako s četvoro sama? To je bilo jako teško. To je jako težak period. Od 95. pa negde do 2000. možda 2000. druge, treće, bio jako težak period. Novca je bilo sve manje. Pa da, to je to. Novca je bilo sve manje. Samim tim što su deca rasla, što im je trebalo sve više, što je meni trebalo sve više energije da sa njima izađem na kraj, što su svi četvoro bili sa mnom, što sam bila podstanar tih svih godina, ali kako kažu, nisam savila kičmu, išla sam napred. Znala sam da moram da budem primer svojoj deci i da napravim nešto što nije uobičajeno, znači, što kažu, da uzmem svoj život u svoje ruke i da idem samo napred, nikako nazad. Taj period bio jako težak, ali eto sada uživam u plodovima tog svog rada. To je kao onaj vic sa mujom koji kupi cipele dva broja manje, pa kaže velikog li rahatluka i velikog zadovoljstva kad skineš cipele. Znači, kad sve prođe, onda je lepo, ali bio je težak period. Nekako i ne volim da se prisjećam tih nekih teških dana, ali bilo je teških dana. Bilo je stvarno situacija kad sam mislila, nikad nisam mislila da sam pogrešila, nikad. Zato što sam uzela svoj život u svoje ruke, ali je bilo dana kad sam pomislila kako ću ja ovo sve izgurati i da li će sve izaći na dobro. Sad sam sigurna da je izašlo na dobro. Neki bi rekli, izabrali ste teži put. Izabrala sam teži put, ali zato taj put i lepši. Jer ako neko može da slavi 40 godina, ali ne one karijere koju moraš da tražiš, nego jedne pune karijere. Ja intenzivno trajem, da kažem, punih 35 godina intenzivno trajem. A 40 godina od kad pevam. Ja jednostavno nisam imala ni jednu pauzu da kažem, nešto je nema, nešto je prestala da peva, ne znam, 6 meseci ili godinu dana.
takve pauze nije bilo kod mene. Nikad sam rađala, nikad su se ovaj, deca. Pa evo, nisam vam to ispričala, to je slatka, ovaj, sladak segment mog života. 15. decembra je bila emisija Radio Beograda Darovnica, na kojoj sam ja učestvovala kao i na prethodnim svim emisijama. Na neki način sam bila neki tako umetnički, ovaj, neki umetnički kreator te emisije. I završna emisija je bila baš 15. decembra u Beogradu u Domu sindikata. Slučaj je hteo da moja ćerka Jelena 15. decembra se porađa. Ceo dan to traje. Ja čekam kad će se desiti porođaj, da prvo odem kod nje, naravno, i da onda, naravno, odem uveče na emisiju. Jer ja svoje nastupe nikad nisam odlagala. Nikad su bile tužne stvari, ni neke teške, nikad su lepe. Jednostavno, profesionalac sam, čini mi se, onako veliki. Ja ću, naravno, nastupiti 15. decembra u Domu sindikata. I ništa, 8 sati počinje koncert, ja sedim kod kuće, Jelena se još nije porodila. I ja sad odlazim u Dom sindikata, oni svi znaju sad ovaj sve. Odlazim u Dom sindikata, stižem u 15 do 9 i kako ja stignem, kao šta je, nema još, rekao, nema ništa. Posle 5 minuta mene zove doktorka i kaže, Jelena se porodila, dobila je sina. I ja kažem, jao, super, i sad tu meni kolege u backstage-u čestitaju i tako dalje. Ja kažem, dajte da otpevam pa da idem. Međutim, ovaj, sestra koja se, babica koja se javila kasnije, kaže, ne, kaže, još 2 sata ti ne možeš da vidiš nju, dođi kasnije. Rekao, dobro, ja ću otpevati. I pitam da otpevam ranije, kažu, ne, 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 ti pevaš na kraju. Pevam Ivanova korita i najavljuje me Milena Šiškin ovaj, na kraju. Ja otpevam Ivanova korita i onda ona kaže, u Domu sindikata, kaže, darovnica, kaže, ide po, mi smo išli po Srbiji celoj, svakom donosi dar na pesmu, a Meri mi Njegomir je večeras darovnica donela unuka. I jao, to je bilo fantastično. Znači, Dom sindikata je se razlegao od aplauza. Ja sam onako opet bila, naravno, srećna. Ja se poklonim i samo kažem, ono, traje aplauz, traje, traje. I ja kažem, ja mom, čestitam moje ćerki Jeleni i zetu Zoranu, rođenje sina. Hvala i vama i ono aplauz traje, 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 traje. I onda 15 dana posle toga direktor Radio Beograda Radulović i direktor prvog programa Vlajić pozovu me i ovi, daju mi taj DVD gde je naravno i taj deo ovaj, kad se u stvari rodi unuk. Kaže, i onda su se svi potpisali, cela ekipa darovnice, potpisali su se unuku Filipu i kaže, ovo mu daj kad bude veliki da pogleda ovaj, kako je, dok je se on rađao, da je njegova baka pevala na koncertu. Tako da, eto, ovaj, Filip će imati jednu lepu uspomenu kad bude veliki dečko da pogleda ovaj, kad se on rodio, da sam ja pevala Ivanova korita i da sam bila presrećna i da je, naravno, cela sala Doma sindikata aplaudirala njegovom rođenju. I ne samo to, posle ste imali različite vrste čestitanja, Kanada i sve ostalo, a sad Filip čeka da ga pozdravite pre odlaska na spavanje, pa... Možda vam pomenem taj deo iz Kanade. Misi moj, čekaj, čekaj. Ćao. Šta je iz Kanade? Stavi ružmarin ispod jastuka, nek nam večno miriše, zovi anđele, Bože anđele, da nas nikad ne rastave. Jel vidite, uvijek ponovi to. Zovi anđele, Bože anđele, da nas nikad ne rastave. Jao, gotovo je, trlja oči. Ćao, ćao. A šta je iz Kanade? Ove, bila sam... Da, ono, promenili smo temu. U Kanadi za Srpsku novogodinu, kad sam ja završila svoj nastup i kada sam odlazila, onda su se javljali ovaj, ljudi koji su želeli da se pozdrave sa mnom i da se zahvale na lepoj večeri. I onda su mi svi donosili na poklon nešto za unuka Filipa. To je toliko meni lepo bilo. To je znači jedno veliko poštovanje koje su oni iskazali prema meni. Znači, oni su mene kao osobu zavoleli, kao pevača pre svega.
I onda sam ja morala kupiti jedan kofer i donela sam pun kofer poklona za unuka Filipa. To su bile sve firmirane stvari, sve Gap, raznorazne. I onda kad sam ja došla Jeleni da donesem, kaže, mama, šta ti pada na... Što si donela toliko stvari? Ja kažem, Jelena, ja sam sve ovo dobila na poklon. Jo, baš je lepo. Ali nikad tako se nije desilo. I to je stvarno, ja sam bila presrećena zbog toga. Ne zato što smo dobili puno stvari, nego što su ti ljudi iskazali jednu veliku ljubav prema meni i poštovanje. I kaže, čuli smo za vašeg unuka Filipa, on se rodio 15. decembra. I ovaj, ja sam eto donala. Tako da, i ova crvena zeka, to je u stvari iz kanadska zeka, tako da imamo puno, puno stvari. Neke su za godinu, neke su za dve godine, tako da ćemo imati čega da se sećamo. I nadam se da ću opet otići u Kanadu, jer je stvarno divno. E sad, kad smo kod tih gostovanja i pevanja u inostranstvu, pevali ste na mnogim jezicima, ali meni je potpuno božanstvena priča o tome kako ste u Kini pevali na kinesko. Da, da. To je najteža pesma koju sam naučila. Jednostavno je nemoguće naučiti taj tekst. Kinu sam išla negde oko 2000. godine. Otvarala se fabrika fiziološkog rastvora, Hemofarm na čelu sa gospodinom Miodragom Babićem je otvarao tamo i poželjeli su da imaju i umetničku podršku. I ja... Kao što sam i uvek radila, rekao, ajde, ja ću da naučim jednu kinesku pesmu, misleći da je to lako. Kao to bi bilo divno. I onda Zoran Đorđević, koji je tamo ovaj ekonomski savjetnik, mislim da je i sada tamo, on meni pošalje CD, odnosno ovaj kasetu sa pesmom i napisan tekst latinično. Ja uzmem tu kasetu da slušam i uzmem tekst i vidim da je to nešto potpuno različito. To nema veze. Rekao, ovaj izgleda pogrešio tekst. Jer ni jednu jedinu reč ja nisam mogla da razaznam na prvo slušanje. Onda sam krenula da slušam, Aha, jeste, to je taj tekst, dobro. Počela da učim jedno dva meseca. I desilo se jednom u dva sata noću. Ja držim slušalice na ušima. Slušam pesmu, držim tekst i sada pevam u svojoj sobi. Tad su još ovaj, bili svi sa mnom. Najstarija Ljubica koju ste sad videli. I ja sad pevam. Nicu nalila aj vodji pengjeo hao šjangi če hudje pejđi. Ja to glasno pevam jer mi u slušalicama jaka muzika i ja sad to glasno. Odjednom Ljubica se probudila i uleće, mama, šta ti je? I ja skinem, kažem, šta to govoriš? Šta pevaš ovo doba, neki nerazumljiv tekst? Ja kažem, učim kinesku pesmu i počnem da se smijem. I ona kaže, jao, ja sam se uplašila, nije znala šta se dešava. Tamo ste bili apsolutna atrakcija, kažu, na svakom mjestu gde ste se pojavili, molili su vas da pevate. Tamo je bilo fantastično. Prvo sam pevala ispred tog centra koji se otvarao pod velikom tremom. Da li ću znati tekst? I da li će oni razumeti vaš kineski? E, pa, potrudila sam se ja. Ali sad kad je krenuo uvod, bio je Boki Milošević, bio je profesor Nikola Rackov, bio je jedan klavijaturista koji se apsolutno uplašio da li će moći to da svira. I onda je rekao da on ima kratak gajtan pa da ne može da se uključi. Onda su ostali samo Nikola Rackov i Boki. I onda su oni počeli da sviraju pred onoliko Kineza. Možete zamisliti koliko ih je došlo na... I samo u prvom redu nekoliko naših ljudi. I sad ja držim taj tekst i razmišljam. Pa što ne bi ja izašla pa da čitam kako operski pevači svi fino čitaju note i pevaju i nastupaju. Ali to meni nije pobeda. Meni je pobeda da ja izađem bez teksta. I sad ja držim taj, uzela sam ja jednu fasciklu, kao čitaću. I onda ipak odlučim ono minut pred, u stvari, izlazak. Ja samo ovaj tekst ovako zgužvam u ruku i izađem. I krenem da pevam. I sad, oni sviraju uvod, to apsolutno publika nema pojma šta se sad dešava, tu neki klarinet i tako dalje. I sećam se, Nikola je uvek pričao, kaže, Boki tad je rekao,
brale, obrali smo Bostan ovde. Kao publika ne reaguje. Međutim, kad sam ja počela prve tonove, prve reči i kad sam došla do refrena, onda je krenuo jedan strašan aplauz, ali oni ovako aplaudiraju na gore kad su posebno raspoloženi, onda su svi ovako aplaudirali i onda je to stvarno bio jedan potpuni uspeh. I onda se dešava, mi dođemo u restoran na ručak, oni nam poslože ručak, oni kažu, ajde neka otpeva Merimo kinesku pesmu. Ja onda ustanem, imam neke fotografije gde ja počinjem da pevam i onda kompletan kuhinja, kuvari, glavni kuvari, konobari, svi su se poređali i slušaju šta ja pevam i naravno pevaju sa mnom jer je to tog momenta jedna od najpopularnijih pesama. Ja sam i tražila takvu pesmu, tako da je bila jako popularna pesma i 7 dana mislim da sam ja otpevala 70 puta tamo i potpuno je naravno naučila. Ali to znači da je lakše pevati Ruse Koste na arapskom? Pa teško je i to. Naučila sam i to kad sam išla u Irak. Tamo sam imala nastup na Vavilonskom festivalu, svetski Vavilonski festival, gde gostuju umetnici iz celog sveta. I ja sam odlučila da pevam jednu našu, Gde si dušo, gde si rano, i da pevam jednu arapsku. I pitala sam koja je ta i onda sam utvrdila i saznala da je to u stvari Ruse Koste curo imaš. Ali malo je samo drugačiji ritam. Posle sam gledala jednu emisiju gde kažu, samo nisu pomenuli da ona potiče iz Iraka, a sve druge zemlje su pomenuli i Bugarsku i Tursku i tako dalje. I stvarno ta pesma se peva u svim zemljama. Ali je u stvari arapska i ja sam je naučila na arapskom. Ja ću malo samo ilustrovati, ovako ide. Ja hadulila hatelumni falha wakatal. Ja hadulila hatelumni falha wakatal. Inni mughab sahababa wartarjil vilsal. Inni mughab sahababa wartarjil vilsal. Pa ste nekad sabrali na koliko ste jezika u životu sve pevali? Pa mislim na 20-ak da mogu. I sad intenzivno razmišljam napokon o tome da možda u junu, u okviru ove 40-godišnjice moje karijere, da možda napravim koncert gde bi samo te pesme pevala. Malo sam se i raspitivala, to nikad niko nije uradio i to bi moglo da bude u stvari za Ginisa, da neko otpeva na 20 jezika, 20 pesama. Često koristite reč pobeda. Bilo je mnogo pobjede u vašem životu. Da. Pobjede su i ova 20 jezika, i istrajnost, učenje, sve ostale. Velika pobjeda bio je ovaj koncert. Pa nisam se nadala da će biti takva pobjeda. Znači, ja sam želela da proslavim tih 40 godina. Učinila sam puno, pripremala sam se puno. Napravila sam veliku feštu, napravila sam veliki koncert. Uložila sam puno truda i rada. Išla sam na puno emisija. Za 2 meseca sam uradila, čini mi se, što ne bi moglo 5 muškaraca da uradi, ako su muškarci jači. I 2 dana pred koncert, ja sam potpuno bez glasa ostala. Znači, ja nisam mogla ujutru da kažem ni A. Tad je za mene nastala drama. Znači, nešto što nisam mogla ja da predvidim. Nešto što sam uvek govorila, jedna od mojih omiljenih izreka je, kaže, kad hoćeš da nasmeješ Boga, pričaj mu o svojim planovima. I mene je, čini mi se, ta izreka u stvari sustigla pred koncert. Znači, ja sam sve fantastično isplanirala, ali ja samo nisam mogla da isplaniram da ću ja 2 dana pred koncert ostati potpuno bez glasa. Pokušala sam sve, nisam otišla maltene ni na jednu probu. 2 dana pred koncert, probali su orkestri, su probali bez mene. I
Tog dana, petak je bio kad sam imala koncert, tog dana sam provela maltene na klinici, na inhalacijama, u ćutanju. I pred koncert sam imala užasan, bukvalno dramu. Da li će mi se desiti to što se dešavalo mnogim velikim svetskim pevačima? Čula sam da je Celine Dion, na primjer, u jednom momentu u sred koncerta ostala bez glasa, da su neke velike operske pevačice, da se isto njima to desilo. Rekao, da li je moguće da će to baš meni da se desi? Bila sam u strahu. Izašla sam na koncert. Nisam mogla da otkažem. Svi su mi govorili, otkaži koncert. Ne možeš da pevaš, otkaži. Ja to nisam mogla. To moj karakter ne bi mogao da podnese. I ja sam izašla u velikoj tremi i velikom strahu i sa strašnim jednim opterećenjem. Počela sam koncert teško i to se verovatno primetilo u sali, ali posle jedno pola sata sam došla do sebe, došla do glasa i koncert je trajao 2 sata i 45 minuta. Završila sam koncert, mislim uspešno. Videću to. Još nisam pogledala koncert. Imam ga na DVD-u, ali prosto ne sam još da ga pogledam. Ali su komentari dobri, publika je bila prezadovoljna. Ja mislim da će to biti dobro. To je još jedna moja pobjeda, ali još veća pobjeda je ta što na kraju koncerta bio je veliki broj mojih kolega. Ja sam presrećena zbog toga. Ja volim svoju profesiju i kolege. Bio veliki broj mojih kolega, ali na kraju koncerta izašlo su moje deca. Izašao moj sin prvo, dao mi je ružu i moje tri ćerke su izašle, podržale su me. I to je u stvari moja velika pobjeda. Ne pomažemo na majko sa koruka Ivanova, nije su mi stara moja. Hvala vam što ste bili ovdje. Malo pre... Aha, ima i cveće. Prepoznajete, vjerovatno, da je moj sin, Marko, čerka Ljubica, čerka Milica, ovo iznenađenje bilo. Čerka Jelena. Hvala vam, srce. Presreća sam bila i tada, a i sada. Shvatila sam da sam, da kažem, uspjela u životu. Stvorila sam 4 časna, poštena čoveka, 4 osobe koje me i vole i poštuju. Jer samim tim što su oni izašli na scenu, posle toliko godina, kad nisu hteli da se slikaju i tako, kažu, nećemo, mama, to više. Kad su izašli, onda sam shvatila koliko u stvari poštuju to moju borbu i moju snagu i želju da to izvedem do kraja. I srećna sam što sam u stvari njima dobar primer da će tako i oni dalje da se bore u životu i da ne idu korak nazad, da idu napred i nekako ono što sam ja rekla na temu pobede. Ili pukovnik, ili pokojnik. Ja sam rekla, neću da odložim koncert. Ako treba i na sceni da se desi to da prekinem, prekinuću, ali neću da odložim. I srećna sam da sam to izvela do kraja, ali čini mi se, nadam se da će ovo, da će proći kako treba, čini mi se da od tog dana da drugačije ću malo da gledam i na život. Kad jedan čovjek čitavog svog života, a spolje izgleda kao lepo i lako joj je, u stvari nosi priču o stasavanju, o zarađivanju, o odrastanju brojne porodice, brine o deci i u sve to misli da mu je glas najjači saveznik u njegovom životu, onda verovatno ono što ne možete da iskontrolišete, morali ste da budete to, može da...
ali ovo je bilo trenutno. Da, da. Dobro, to kad se deca pomenu, eto, to je nešto u stvari što je za mene stvarno najviša vrednost. Inače ne plačem. Ja nikad ne plačem zato što sam nešto tužna. Spadam u žene koje ne plaču, znate? Mene samo suze mogu da mi nateraju samo te prave vrednosti, ta prava, istinska sreća. Ali zbog problema nikad ne plačem. Ja se sa problemima uvek hvatam u koštac. I nema plakanja, ono, prosto, ono, ideš dalje. Ono, plakaću sutra. Da, da. Plakaću kad bude lepo. Plakaću od sreće. I ja sada to što sam pustila suzu je samo zato što sam presrećna zbog moje dece. Srećna sam da su oni izašli, razumete? Znači, ne zato što je bilo teško, nego zato što je u stvari posle bilo lepo. Vidjet ćete kako je izgledao koncert. Ako ne budete gledali pre toga snimak, vidjet ćete i u ovoj emisiji i to kako su deca izašle i čestitele vam. I eto, ja vam želim u životu još samo pobede i nikakve poraze. Pa nadam se, da. Čovjek dobije ono što zasluži očigledno u životu, a da bi zaslužio mora da se potrudi. Slušala sam neke ljude koji kažu pa ja nemam sreće. Pa nije tačno da nemaš sreće. Ti moraš za sreću da se pripremiš. Moraš sve da pripremiš da bi sačekao neku sreću. Ako ti se pruži prilika da imaš neki veliki koncert, pa ti treba da budeš pripremljen za taj koncert. Ili, prosto mislim da čovjek mora da radi i da radi osnova svega. Pored ljubavi koja čini mi se vrhunski pokretač u životu, ali rad je pre svega važan. Talenat je manje tu važan od rada. A ima i neke simbolike što ste suze brisali pelenom? Pa nisam ništa drugo imala, ali srećna sam eto da imam sada i tog unuka Filipa. Daj Bože da ih ima, pa od njih četvoro, bar po dvoje. Pa jedino ljubav se deljenjem umnožava. I jeste tako. Pa što ljubavi više daš, u stvari ti se vrati više. Zamisli, dobiješ jedno dete i dva unučeta. A četvoro dece, to je osam. A zamislite, od njih osam još koliko će biti. Znači, to je sve ljubav, u stvari. Ljubav treba da daš da bi je dobio.